I 10 ljudi, evo me u mom novom kanalu, sa vama je Ivan, i u kanalu Ivan Games, ne da se čudite. Znači, ovo je prva epizoda sa mikrofonom, što znači da ćemo to snimati stalno, ali pošto, da se uvećamo, pošto nisam u trenutnoj mogućnosti da snimam ono kao Serbijan i to ono kako priča sve i na krevetu i to, znate već vjerovatno, svi ga prate. Znači, odlučio sam ovako da snimim prvu epizodu, pa kad bude neki specijal za subscribere i to, mi ćemo tako da radimo. Znači, i to je to, i htio sam samo još nešto da kažem. Znači, nemojte da mislite da će ovo Arma da bude neki kanal, znači, i neće biti nekih toliko tutoriala, pošto ne volim da kopiram druge. I sad će neko da misli, sad će on da kopira i to, ali neću da kopiram jer znam, svi kopiraju kako da skine, recimo Minecraft i to sad puno klipovima, ja sam baš gledao. I sad neću to da kopiram, pravit ću neke koje u najmanjem broju budem video. I to bi bilo to za danas. Hvala vam ako ste gledali video, lajkujte, šerujte, subscribeujte, ostavite komentar, to bi mi puno značilo. Hvala vam što ste gledali i doviđenja.